пилотских нарядов стало меньше. Вот что бросается в глаза. Хотя, казалось бы, теперь жестче конкуренция за микрофон этой пресс-конференции. Прямая линия, жанр смешанный, итоги года. Больше вопросов, сложнее студия. Традиционно во время этого мероприятия президент пользуется только блокнотом и ручкой. Но с технической точки зрения здесь все очень хорошо организовано. Перед каждым ведущим есть вот такой большой планшет, на который выводится вся необходимая информация. На каждом по нескольку микрофонов. Внизу у каждого большая колонка для того, чтобы было хорошо слышно. Такая же есть по словам президента. Но и что касается экранов, они здесь повсюду, буквально по всему периметру, для того, чтобы каждого, кто задает вопрос из региона в рамках прямой линии, было очень хорошо видно. Вот тоже очень важная техническая деталь. За несколько минут до появления Владимира Путина его стул разворачивают вот таким ракурсом, чтобы на него удобнее было сесть сразу. К блокноту и ручке Путин вынес еще и желтую папку. В ней все для того, чтобы ответить на главный экономический вопрос. Какой вообще у российской экономики запас прочности? Достаточный для того, чтобы не просто уверенно себя чувствовать, но и идти вперед. Рост валового внутреннего продукта по концу года ожидается 3,5%. Это хороший показатель. Еще снизилась безработица и внешний долг страны, но к традиционному отчету президента об экономике прилагается каскад вопросов о проблемах. Самый, пожалуй, яркий и самый чувствительный – про цены на яйца. Совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. На что я ему, значит, отметил. Говорит, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы. Спрос увеличился. Это относительно дешевый белок. И, в общем, популярный у граждан. Я сам с удовольствием яичницу ем. И в свое время вообще-то мог 10 сразу с утра навернуть. Вовремя не открыли импорт. В должном объеме. Цена яиц всю страну волнует уже пару недель. Самый доступный белок резко подорожал. К президенту с вопросом пробилась пенсионерка Ирина Александровна из Краснодарского края. Мы отыскали ее, говорит, просто уже выхода не было. Я вам сейчас скажу, я купила яйца по 220 рублей десяток. После мер, которые обещал принять президент, цены на яйца должны пойти вниз. Но оказалось, дело тут не только в розничных ценах. Дефицит яиц влияет на количество вакцин от кори. Сырьем для производства вакцины против кори является куриное яйцо. Нужно, чтобы его было в достаточном количестве и нужного для производства медицинских препаратов качества. Там все решения приняты, я думаю, что прямо в ближайшее время проблемы такой не будет. Решения, как обычно это бывает в разговоре с Путиным, принимались часто в течение нескольких минут. Вот, например, школьники из Крыма попросили отремонтировать спортзал. Хотим вырасти сильными и здоровыми и быть защитной опорой для нашей родины. Хочу к ребятам обратиться и сказать, вообще нужно развивать спорт и развивать все наши программы. Что касается конкретного вопроса в Крыму, я и с Сергеем Валерьевичем переговорю, ну и мы с федерального уровня поможем. Точечно эту проблему точно решим. Опережая Путина, ремонтом зала занялись крымские власти, а Народный фронт в Крыму сейчас обрабатывает и другие обращения жителей полуострова. Но есть проблемы, которые можно решить только системно, а не актуально, особенно в новых регионах. Путину рассказали, что в мелитопольских клиниках не хватает врачей, не приезжают. На амбулаторном приеме приходится порядка 50-60 человек в день. Против 30 положенных по нормативам. Вот что надо сделать. Повысить первоначальные подъемные для земского доктора, для докторов до 2 миллионов рублей, а для фельдшеров до 1 миллиона рублей. И это будет, мне кажется, хорошим стимулом. Я обязательно с правительством это проговорю. Видео вопросы сменялись вопросами из зала. Большие таблички приносить не разрешали. Журналисты привлекали внимание Путина выкриками. Впрочем, задать вопрос возможность была у многих. Президент даже сам иногда брал на себя функции модератора. А можно там вот Кубань написано? Можно я тоже немножко поучаствую? Так поучаствовал, например, в ценообразовании оплаты проезда по трассе Москва-Казань. Сергей Викторович из Москвы рассказал, стоимость будет около 6 тысяч рублей, а Путину докладывали, что меньше. Я не очень понимаю, почему 6 тысяч возникло, потому что действительно обещано было 4. Автодор тут же выложил актуальные тарифы на участке трассы М-12. Меньше 4,5 тысяч рублей от столицы страны до столицы Татарстана. И движение откроют полностью уже в этом году. А вот на жалобы о повышении тарифов президент заметил, что растут они все же медленнее пенсий. Тарифы не поднимались 1,5 года. За это время произойдет 3
три индексации пенсий, которые в общем будут более 23%. Самым запоминающимся стал, пожалуй, вопрос про двойника. Студент из Санкт-Петербурга сделал дипфейк для пущего эффекта. Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников? Вот я смотрю, вы можете быть на меня похожи и говорите моим голосом. Но я подумал и решил, что похожим на себя и говорить моим голосом должен только один человек. И этим человеком буду я. Настоящий Путин отвечал на вопросы больше 4 часов. Несколько раз за время разговора признался в том, что делает он абсолютно уверен. И ушел гнуть свою линию после того, как дал все ответы, на которые хватило времени. Виктор Синьок. Добрый вечер, поштовани гледаоци. Я сам Јован Романич. Ово су актуелности. Годишња конференција за новинаре председника Путина трајала је 4 сата и нешто више, 4 сата и 15 минута. Било је много питања, одговори су били јасни и решења су била веома, веома брза. Вечера са нама у студију Драган Вујичић, новинар, добро рече. Професор доктор Светислав Лутовац, добро рече. И Љубинка Миличић, уредник Спутника, добро рече. Добро рече. Odgovori predsjednika Putina su komentarisani naravno i na zapadu, pa da vidimo kakvih komentara bilo. Ну и главный сигнал, который послал Путин Киеву на итоговой пресс-конференции по версии CNN. Сначала силовое решение самого Путина, потом капитуляция Зеленского. По словам корреспондента CNN Плягина, Путин предстал как абсолютно уверенный в себе главнокомандующий, много говорил об успехах вооруженных сил, дал отчетливо понять, что боевые действия будут идти до тех пор, пока Украина не сдастся. Единственное условие для начала мирных переговоров – демилитаризация. Если украинцы не сделают этого сами, за них это сделают русские. Такой вывод сделала уже на немецком телеканале ARD. Больше других расстроился представитель британского BBC в России Стив Розенберг. Он, посмотрите, даже пришел с табличкой, чтобы Путин обратил на него внимание, но в итоге все тщетно, ушел очень обижен. Корреспондентке Нью-Йорк Таймс Валери Хопкинс повезло больше. Свой вопрос про заключенных американцев Пешковича и Уиллана, которых в России судят по обвинениям в шпионаже, она задала и получила ответ. Договоренности должны быть взаимоприемлемыми и устраивать две стороны. Внимательно Путина смотрели и в Конгрессе. Конгрессмен Стэнни Хойер пересказал слова президента о конце халявы для Украины и тут же накинулся на республиканцев, процитировав еще и мои слова, которые накануне цитировал Байден. Более того, из-за Путина сенаторы-демократы решили не уходить на рождественские каникулы, взяли только 3 выходных, а уже в понедельник вернуться к работе, чтобы продавить выделение Киеву 61 миллиарда. Но это скорее для проформы. Республиканцы жертвовать каникулами ради Зеленского, а также жертвовать границей ради Зеленского не собираются. Они уже одобрили новый бюджет Пентагона, который в очередной раз, который по счету побил все рекорды, составил в этот раз 886 миллиардов долларов, но на Украину позволено потратить только 300 миллионов. Ну, то есть денег дали на 3 дня войны. И сделали это весьма показательно. На Fox News считают, что жизнь в России наладилась. Страна перешла на военные рельсы, а Путин теперь точно попытается взять под контроль Одесскую, Николаевскую, Харьковскую области. Москва же тоже приняла рекордный военный бюджет, так они говорят. А значит, для достижения этих целей у России все есть. Odgovori i poruke predsjednika Putina sa ove konferencije naravno uvek su pažljivo praćene, uvek su detaljno tumačene na zapadu. Da li je možda prošlo nešto što je predsjednik Putin rekao, a da oni nisu razumeli kako treba? Pa ja mislim da oni ništa nisu razumeli i stalno se pitam šta je to sa njihovim obaveštenim službama koje postoje, koje su tako poznate, koje su tako jake, pa da ništa nikad ne razumeju. I danas sam shvatila, vidim da oni traže u stvari izveštaj neki, izgubio im se tajni izveštaj CIA koji se bavio zapravo Rusijom. I sad je glavna stvar potraga za tim izveštajem, nema nigde originala, Trump izgleda kopirao, pa i on ima kopije, ali sad treba to naći. Možda će kad to pročitaju znati šta se dešava. Putin je govorio kao da su mu postali, pitanja su, čuli ste, pitanja obično su najčešće iz svakodnevnog života, jedan veliki deo se odnosi na najobičnije, a to je inače uobičajeno,
najobičnije ljudske probleme. Evo tamo cena poljoprivrednih proizvoda, cena jaja, cena ovoga, onda negde curi česma, negde ne znam ovo. I on i na to sve odgovara i to se odmah rešava na licu mesta. Dok on priča, neke stvari su već završene. Međutim, na sva pitanja koja nisu postavljena na način na koji bi ih Zapad postavio, on je već suštinski odgovorio. I kad će se završiti rat, koliko će trajati, i pod kojim uslovima, i da li on može, da li Rusija može to da izdrži, i da li će on biti na čelu Rusije, i kako će se Rusija boriti, i šta će biti sa Ukrajinom, i čija je Odesa. Dakle, pitanja su bila potpuno druga, a odgovori su potpuno tačno onako, kao on je nacrtao sliku budućeg života u tom delu sveta. Jel mislite da je taj deo Zapadu jasan, to što ste sada rekli? Pa ja sam rekla, ja imam stalno utisak da oni ništa ne razumeju. Jer oni i dalje smišljaju, oni sad smišljaju kako da naprave virtuelnu vladu, pa da ta vlada odnekud, nemam pojma šta rade. Ja mislim da su to neki pokreti očajnika, oni više ne znaju šta pričaju i šta rade. Zamislite, cela država se bavi traženjem izgubljene fascikle. Fascikle koje govori o Rusiji i sad je zato problem neki veliki. Tako da, za one koji hoće da čuju, a to se obično desi naknadno, znate, i onaj čuveni govor 2007. i neki drugi govori dopirali su do svesti posle nekog vremena. Ja mislim da će oni i ovde shvatiti. Glavno pitanje je gde će se Putin zaustaviti. Sad ćete se koliko puta, da li je ovde gde je sad granica, ili tamo, ili još metar, ili kilometar dalje, šta će biti sa Odesom, šta će biti sa ovim, sve im je rečeno. Samo je pitanje koliko će brzo shvatiti. Da li u tim porukama koje predsjednik Putin uvek jasno stavi do znanja, nekako uvek oni gledaju da to prikažu drugačije od onoga što je rečeno? Pa oni su uvek trudi, ali ovdje mi vidimo da su oni ovog puta govorili i ono što im se ne dopada. Oni su sad vidjeli odjednom samouverenog Putina, Putina koji može da sprovede to što je rekao, Putina kome sankcije nisu naštetile, znači Putina koji se njima uopšte ne dopada, ali do juče je on bio, Rusija je bila benzinska pumpa, oni su crkli, pukli, ne znam šta im se sve nije desilo, duša i kod nas i danas neki vide tamo neku apokalipsu, ali suštinski glavni svetski mediji vide zapravo da se radi o nečemu što je mnogo ozbiljnije nego što su oni hteli da pokažu svom narodu. Oni su to suštinski znali, naravno, ali nisu dobro proračunali. Oni su mislili, kao i uvek, te velike sile, oni misle da su najjači. I da, on je njima odgovorio čak i na to. Mi možemo da se borimo koliko još hoćemo i možemo da se borimo čak i protiv NATO. To su mnogo važne poruke koje oni, ako nisu videli, vidjet će sigurno. Da li, u tom govoru bilo je dosta tema vezanih i za NATO, i za Ukrajinu, i za multipolarni svet, i čak se dotaklo se i Kine u nekim trenucima. Koliko je ovaj govor u ovom trenutku bio vezan za situaciju u Ukrajini, za situaciju za ceo globalni svet? Gledajte, to je sve povezano i naravno i celo to obraćanje. Bar kada je u pitanju ovaj deo oko geopolitike je bio povezan. Bilo je povezano i to što, recimo, što je vreme kada je bila ta konferencija za štampu, recimo, Rusi su negde u Hmeljinskoj oblasti uništili Patriot sistem koji je prethodno došao iz Nemačke na Starokonstantinovski aerodrom. Dakle, sve to bilo povezano i očigledno da su stvari poput ovoga sukoba u Ukrajini koji sada jenjava i gde se ta konstrukcija rata ruši kao kula od karata i gde je svet, vidimo sada svi, već shvatio da je Putin taj koji će zadržati karte koje on hoće i da može u toj igri, on može zadržati karte koje on hoće i da na osnovu tih karata budu crta posle neke druge karte. Tako da kažem, taj govor u isto vreme ja sam pratio, pošto to je isti rat kao i ovaj na Bliskom istoku, mi ste imali Jake'a Sullivana u Jerusalimu. I onda sam shvatio da se tamo dodaje gas i da se ta, da se požornica seli praktično tamo, ali ubeđen sam da će kraj za 2 godine biti sličan ovome. Dok se ne razgori nešto, da li će to biti u Esekibu, da se razgori nešto drugo. Jednostavno, ovaj unipolarni svet američki, dakle, to je svet bez kočnica, to je svet koji ne može da stane, dakle, oni generišu sukobe dalje. I u nekom budućem ratu koji će se voditi sa Kinom, to smo čitali, to sam čitao sad nedavno, apropo veštačke inteligencije i upotrebe veštačke inteligencije, ne znam, u Izraelu sa Habsbora
programu gdje veštačka inteligencija bira 500 ciljeva dnevno, ali to je automatska, ali ova nova veštačka inteligencija, ova veštačka inteligencija, opšta veštačka inteligencija koju Sam Altman i njegovi dole u Kaliforniji razvijaju, to će biti veštačka inteligencija koja će sama donositi odluka, sama će učiti, sama će ratovati sa Kinom. Dakle, oni sada trenutno imaju lošije oružje od Rusa, imaju čak lošiju poziciju i na Bliskom istoku, ali u tom nekom trećem ratu oni će biti ti koji će, zahvaljujući toj veštačkoj inteligenciji, odneti konačnu pobedu. To kad, kažem, ovo izgleda malo nepovezano, izgleda malo bez veze, ali nije. To se sve događa u jučerašnjem danu. Sve se to događa u jučerašnjem danu kao jedna priča o jednom istom sukobu. Nema samo, nije bilo ni jedne reči, sem ovo ako izuzmemo ovo što je rekao Vladimir Vladimirović, da će stati kada Rusija ostvari ciljeve, o tome da ne treba da se ratuje i da treba da prestane i da treba da se... Da se pokuša uspostaviti svoj bez moraka. Da li i na tu konferenciju koju je držao predsjednik Putin, Amerikanci, prvenstveno Kirby, uvijek ima zanimljive odgovore. On, njegov pogled na stvarnost i na temu je uvijek zanimljiv. Mr. Putin said today that his aggression in Ukraine will not end. And there will only be peace, quote, when our goals are achieved, end quote. We all know what that means. But I sure hope that those House Republicans who have for months held hostage critical assistance to Ukraine heard Putin's message loud and clear. Instead, they're heading home for the holidays, while Ukrainians are heading right back into the fight. They'll face more shelling, more air attacks, more cold, dark nights. And just over the last 24 to 48 hours, we've seen additional airstrikes by Russia on critical infrastructure. And they'll face more death and destruction to their families and their homeland. They need our help. And they need it right now. Not after the eggnog. Da, uvijek je njegov pogled na situaciju uvijek zanimljiv. Ali ima što kaže Nariškin, ko koristi te Ukrajince za trenutnu situaciju? Politici i rukovoditelji zapadnih stran osaznaju provalu tak nazivajemova letnje-osennjeva наступление ВСУ против российской армии. Но, несмотря на это, не желают отказываться от стратегии, такой очень лицемерной стратегии использования Украины в качестве расходного материала с тем, чтобы нанести как можно больший ущерб Российской Федерации. Попытаются, конечно, сохранить на Украине подконтрольный им русофобский режим, попытаются дальше в военном смысле осваивать территории Украины. Покушат ще да сачуваю режим Украины, да би што више нашкодили Русии. Колико тај систем функционисања још може да ваши? Pa mislim da ne može dugo, prosto iz razloga što evo vidimo da su sve slavine zavrnute po pitanju pomoći Vladimiru Zelenskom i mislim da je ovo sada njegova, da kažem, jedan karavan očajnika koji ide i obija pragove svjetskih, da kažem, metropola i pokušava da izvuče još koji dinar, još koji dolar u stvari. Mislim da će ovo trajati još malo u zimu, ali u zimu mora neko dići bilu zastavu definitivno od njih ili će biti neki prevrat u smislu političkog vrha Ukrajine jer je prosto nemoguće održati ovo stanje. Izvinite se, spomenuli ste Slavinu. Zanimljivo da će možda u nekom trenutku oni nastaviti da odvrću tu Slavinu onoliko koliko je taman potrebno da bi se front zadržao? Hoće li da vam kažem, vidite da je dnevno potrebno 200 miliona dolara, da se dnevno, to su dnevni troškovi fronta. To još ne može niko izdržati. Vojnici su potpuno nezadovoljni na frontu, vojnici iz dana u dan, evo vidimo dosta reportaža imamo, vojnici se prelaze na teritoriju ruske strane, znači on više ne može ništa da mobiliše, taj prosjek, evo gledamo svakodnevno, taj prosjek mobilisanih ljudi je prešao preko 43 godine. Znači, to su ljudi koji su definitivno neobučeni, ne mogu uopšte poslužiti na frontu ničemu. Ovo sada što pokušaju nekom rovovskom borbom ili ukopavanjem, mislim da je to su sve potezi očajnika. Ja bih rekao da su očajnički potezi, da što kažu kolege,
prije da je to samo pokušaj da se iz fokus Ukrajine prebaci na definitivno da se zaboravi malo i da se pređe na fokus koji je mnogo sada aktuelni fokus Izraela i Palestine. Da li mogu u tom fokusu, sada spomenuli 43 godine kao prosjek, može on i da odi na 45, može on da odi na 50, još to ima prostora. Zakon se menja, žene se mobilišu. Jeste, ali koji je efekat? Koji je efekat? To su potpuno ljudi neobučeni, to sam na početku rekao. To su ljudi neobučeni koji ne mogu na frontu više od par dana da borave. Naročito u tim zimskim uslovima to je prosto nemoguće. Ta rovovska, da kažem, zima koja prati tu rovovsku, da kažem, strategiju, sva kretanja motorizovanih oklopnih jedinica i tih borbenih sredstava, znači oni su toliko vidni iz vazdušno-kosmičke snage Ruske federacije, veoma to dobro uočavaju. Znači to je gubitnički čin. To je za mene gubitnički čin. Nije ih to sprečavalo do sada da potegnu gubitnički čin. Bilo šta, bilo koju gubitničku akciju, gubitničku ideju da pokrenu, ne bi li se rat produžio? Pa pogledajte na licemerje Kirbijevo, da jadni oni, smrzavaju se u rovovima, ginu, što je sve tačno, naravno i jesu jadni, ali on umjesto da se taj problem rešava tako što će se razgovarati o miru, on šalje još oružje da brže poginu, valjda da ne trpe te loše uslove, da što pre poginu. I tu je Putin rekao, oni sad imaju više, Rusi imaju više od 600.000 vojnika tamo, 630.000, 650.000. A Ukrajinci, ja ne znam koliko imaju, oni njihov broj je drastično smanjen. Oni su počeli sa 300.000, sad ne znam koliko je ostalo. I prosto je nemoguće, fizički je nemoguće izdržati taj rat. I nema tih para. Oni šalju oružje, Rusi uništavaju to oružje. Naravno, ginu jedni i drugi. Ali ta vrsta, jao, vi idete da spavate, vidite da slavite, a oni tamo ginu. Da, oni ginu zato što im vi dajete oružje, zato što vi, upravo to što ste vi rekli, oni otvaraju slavine, da oni prežive što duže. Sad oni više, čak Amerikanci koji daju taj novac, oni više i ne misle da će oni rasturiti Rusiju. Jer sad su sve to konačno vidjeli da to ne može. Ali još malo dok ne smislimo, ili dok ne prođu izbor, ili dok ne prođe ovo, ili dok se ne desi ono, jer više nema one ideje da će, prvo je bilo da Rusija mora bude potpuno uništena, pa onda, ne znam, bude pobeđena, pa ne znam šta sve, rasparčana. Sada više toga nigde nema, sad znaju da je Putin pobednik, ali ajde ginite vi još malo dok mi smislimo. Oni u stvari ne vide izlaz. U tome je problem što izlaz se iz ovoga ne vidi. Kad bi oni vidjeli izlaz, oni bi ga možda i potražili. Nemaju s kim da ga potraže i da razgovari nego sa Putinom. I Putin stalno šalje poruku. Mi smo tu, mi smo spremni da razgovaramo. Naravno, pobednik uvek razgovara pod svojim uslovima. To smo znali od samog početka. Da li, kada se ovdje spominje sada sukob, naravno isporuke oružja, nova pomoć, da imamo šta kaže Rajder. Hoće li biti nove pomoći ako bude ili ako ne bude, zašto ne? You know, we've talked about the fact that we need the supplemental funding to provide additional support to Ukraine as we go into 2024. We've got about $4.4 billion left, I think, now with the most recent PDA in presidential drawdown authority, and about $1 billion left in replenishment funds. And so clearly, as we get close to, you know, the remaining replenishment funds, questions are, do we exceed that? And certainly we do retain the option to spend the full 4.4. But these are tough choices, because ultimately, at the end of the day, we start to have to make decisions about our own readiness and about our ability to continue to support Ukraine in the way they need to be supported on the battlefield. So, again, this is why we're urging Congress to pass that supplemental as quickly as possible. You can parse out this $4.6 billion in small increments until it's exhausted. That is an option, but again, you know, koliko je sad verovati u izjavu da ako se nastavi pomoć Ukrajini, da će biti ugrožena bezbednost Amerike? Ali kada je u pitanju pomoć, kada je u pitanju Zelenski koji konstantno traži pomoć, došlo se do toga da ga upoređuju sa jednim od najvećih finansijskih prevaranata. Ukraine's freedom depends entirely on the United States borrowing billions more to keep them fighting Russia and paying their government workers. Well, there's nothing like having a foreign leader travel here to demand more money after he's failed to hit any benchmark of progress for which the original funds were appropriated. But if you don't give him more money right now, you're going to lose your entire investment.
He's the Bernie Madoff of wartime presidents. What are we funding exactly? Ever think about that? His much ballyhooed summer offensive was offensively ineffective. Zelensky refuses to allow an election next year. How's that for democracy? He's declared martial law in Ukraine. He's banned the speaking of the native language, Russian, of millions of its own citizens. And who's seen the top government ministers in his own country embroiled in major corruption scandals that involve an obscene amount of money that the U.S. taxpayers have already given him? Even the Ukrainian people see the problem with billions in aid floating around in the hands of incompetent Zelensky insiders. An opinion poll commissioned by Transparency International found that 77% of Ukrainians see corruption as a major concern. Another poll found that Ukrainians see corruption as a high security threat. Get this, even higher than the threat of a nuclear strike by Russia. Teško je poverovati da američki financijeri i njihov sistem nije znao gde ide novac i na šta se on troši u Ukrajinu i da oni to nisu kontrolisali. Zelenski je potpuno u pravu, izgubit će, mogu da izgube sve što su uložili. Gledajte, razmere te prevare sa ratom u Ukrajini su nevjerovatne. I samo recimo pogledajte oranice, samo zemlje. Ukrajina je zemlja sa 33 milijuna kvadratnih kilometara oranica. Dakle, njima je nestalo od 21. do sada, nestalo im je 5 miliona kvadratnih kilometara, ne zna se da li su u privatnom vlasništvu, da li su u ovoj 10 firmi koji drže u fondovima iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Saudijske Arabije. 5 miliona, a to su vam dva Krima, znači to su teritorije dva Krima. A koliko je zemlje odneto, fizički odneto? Oklad institut iz Kalifornije, koji se bavi tim, Oklad institut je vrlo poznat, bavi se poljoprivredom i bavi se žitaricama, oranicama. I sada je napravio jednu studiju koju sam čitao danas, na 27 strana sa 217 fusnota, gde govori o tome ko je sve sad akcionar zemlje u Ukrajini. Tih nekih 9 do 10 milijuna kvadratnih kilometara od 21. godine kada je Evropska banka za razvoj i ne znam, Međunarodni monetarni fond postavili Ukrajini uslov da mora da uđe u restrukturiranje svoje poljoprivrede. Dakle, vlasnici zemlje u Ukrajini su sada između ostalog američki penzioni fond. Dakle, pojedini univerziteti. Ove velike korporacije za koje smo znali ranije, ne znam, Monsanto, ne znam, Cargill i tako dalje. Vanguard, on je vlasništvo BlackRock. I kada vidite da su uspeli 28% zemlje, ono prošle godine ovo vreme išla je informacija da su prodali, ne znam, 3 miliona. To je bila površina Italije. E sada je ovo došlo, dakle, negde 9 do 10 miliona i ostale su 23. U Ukrajini, inače, od poljoprivrede živi 8 miliona ljudi. Znači, to je neko ukrao od tih 8 miliona ljudi. Ti ljudi, njih treba da se vrate iz tog rata. Mnogi se, nažalost, neće vratiti, neće imati svoju zemlju. Sve je izvršeno tako što je Ukrajina, naravno, bila ucenjena i ovim ratom. Ne znam, oni su treći dužni Međunarodnog monetarnog fonda, 175 milijardi, da izvrši reforme. U tim reformama u kojima su učestvovali pretežno evropske institucije i Svetska banka, dakle, dati su i krediti pod uslovom da daju zemlju. Zemlja je data, to je samo jedan segment onoga. Šta ćemo sa Lend-Lizom od 9. maja 2022. godine? Lend-Liz, kao što znate, njega je isplatio predsjednik Putin pred nekih 10 godina. Dakle, Ukrajina kao zemlja, kao takva, ona više ne prepada svoj. Decembru prošle godine, u decembru 2022. godine, počela je taj neka inicijativa njihova, Kijevska akademija nauka, zajedno sa Udruženjem poljoprivrednika, traga za svojom zemljom. I to je recimo ono o čemu se ne izveštava i ono što se ne zna. Recimo, ko izađe na sajt Oklad instituta iz Kalifornije, koji se bavi zaista oranicama, budući da se bave predviđanjem rodova, moći će da vide jednu zastrašujuću sliku sa tabelama ko je sve vlasnik i na koji način je ukradena ta ukrajinska zemlja za ovih. E sada, onda mi smo pričali ranije kod vas da će se na kraju pretvoriti ovaj rat, da će se pretvoriti na kraju u opštinski sukob oko međe, ili tako? I to je ono, pošto Zelenski je poslednja nada mu je taj summit, taj januarski sastanak Davosa, pošto ovo je Davos rat, da se razumemo, dakle, Davoski rat, kad je
to je između ostalog, to se moglo vidjeti 22. godine u prvom Davosu koji je bio nešto kasnije u martu, kada je taj ruski paviljan pretvoren u antiruski muzej, odnosno antirusku instituciju, gde je, kad se vratio i predsjednik Vučić, da poslije da je bio zgroženo i što je vidio onim nasiljem i onim vulgarnostima. Dakle, posljednja stvar koja je da će se on pokušati da traži tu pomoć, odnosno da zaustavi otkrivanje cele šeme, prevarne šeme, bit će taj Davos i on treba da bude, on predlaže, Zelenski predlaže da to bude uoči Davosa koji je 15, 16, 17, dakle 14. u Ženevi. To će biti jako interesantno da vidimo, pošto kažem, u ratu u Ukrajini su uključeni svi, Microsoft i Google i Starlink. Dakle, čime se oni bave? Ovi se bave zaštitom podataka da ne znam države, ovi se bave DIA karticama, digitalizacijom, zaštitom podataka. Dakle, ne postoji ni jedna kompanija sa zapada koja nije uključena u ovaj novac koji se sliva u Ukrajinu. Blinken je rekao 90% tog novca od 113 milijardi je ostao kod nas. I to tako, da je potpuno, tako da je potpuno jasno kako taj novac fluktuiše. Sad ono možemo da budemo maliciozni pa da se pitanemo da li je Zelenski sada tražio od Blinkena tih 90% ostao para što nije došlo i je tražio ovih 10% novih 10%. Mnogo je strašno. Došlo je oružje, ovo su zaradili. Ne, ali došlo je, nije došao novac. Novac je ostao u Americi, ali oružje je došlo. Došlo je ono oružje, oni 28 tenkova slovenački u 47. brigadu koja je polupana načista. Staro oružje, oni su napravili sebi novo od tih 90 milijardi. Tako da kažem, u pitanju jedna velika prevarna šema, rat je shvaćen kao biznis i to jeste. Znači, Zelenski je znao da je, mislim, ko je Zelenski glumac, on je razumeo od prvog trenutka šta je to. I cela njegova klika je razumela šta je to. Je sada... Kada se približava kraj, kada više nema, ne mogu da pričaju o nekih 750 milijardi obnove za obnovu Ukrajine, kada nema 20 miliona ljudi, kada ima samo ne znam koliko hiljade iskopanih grobova, sada je to problem. Šta ćemo dalje? Da li sada taj problem počinje da vidi i narod u Kijevu, pa izgleda da kreću sa demonstracijama. Ali kao u svakoj demokratskoj zemlji, u Ukrajini imaju jednostavan način kako da reše demonstracije, pa da imamo šta kaže Kličko, kako bi se to rešili. Dužo divno, koli hlopci, vici, u nas s mobilizacijom je velike probleme, i koli prevažna більшість хлопців в віці від 20 до 40 років зараз приходять і кажуть гроші на ЗСУ, вони морально підтримують. Якщо серце болить, чому не надягають військову форму, не захищають Україну? У ovakvoj ситуації, яка є тренутно у Україні, ljulja se front, ljulja se, nema novca, ljulja se vlast, sve je nestabilno, koliko ovakvi događaji mogu da izazovu neku lavinu, s obzirom da znamo da postoji veliki strah i dalje od pretorijanske garde u Kijevu? Pa ovo je sigurno početak. Početak iz prostog razloga što je mnogo ljudi izgubilo živote. Ovo su ljudi koji su shvatili, vjerovatno i ova mlada, vidimo mlade ljude koji demonstriraju, oni su shvatili da je ovo uzaludan, da je ovo rat bez ikakvih mogućnosti da se promijeni neko stanje. Ono što je karakteristično za političku elitu Ukrajine je to da su oni sav taj novac koji su dobili, bez obzira što jedan dio tog novca je ogromni i najveći dio novca s toho, zadržala Amerika u stvari u svojoj prekompoziciji, da kažem, tih ekonomskih virtuelnosti. Mislim da je jedan dobar dio završio njihovim privatnim džepovima. Evo sada kako komentariše i Vitalij Kličko kao gradonačelnik koji takođe nije u dobrim odnosima sa predsjednikom Volodimirom Zelenskim.
Mislim da je ovo početak i da ova zima će biti, ja mislim, presudna za opšte politički život Ukrajine i za jedan put završetka ovoga rata koji definitivno mora se završiti na štetu Ukrajine. Dalje, ako je 90% sredstava ostalo u Americi, 10% došlo u Ukrajinu, od tih 10% vidimo da je veliki broj otišao na jahte, kuće, putovanja, sve to. Ispada da na front ili na vojsku zaista nije otišlo skoro ništa. Pa nije, dobro ste rekli. Pa evo, znate sami da onaj slučaj sa bivšim ministrom unutrašnjih poslova Denisom Monastirskim je to jedan početak bio kad je on pokušao da nešto razriši neke, da kažem, manipulacije političkog vrha Ukrajine, da je on volšebno likvidiran na način kako smo vidjeli poslije toga da definitivno nikakva istraga nije pokazala šta se tu izdešavalo. Ono što je definitivno, da kažem, jedan kolaps je sad trenutno u Ukrajini koji se ne može ničim opravdati. Ovo sada njegov bijeg iz Ukrajine po svjetskim metropolama i pragovima ovih država da traži pomoć pokazuje da on nema više kuda da se vrati nazad u Ukrajinu. On je ko može, mora da štiti ga. Evo, rekao je skoro da je imao nekoliko tih atentata, pokušaja atentata. Njemu ne treba nikakva FSB, niti ruska obavještajna služba koja će ga ukloniti, njemu će biti dovoljan ukrajinski narod. On pokušava, sad u zadnje vrijeme sam vidio čak da pokušava da neke stanove, navodno će tim poginulim borcima i njihovim porodicama dodijeliti neke stanove. Od čega, od kojeg novca? Da li, evo, vi ste stručnjak za terorizam i bezbednost. U situaciji kada se linija fronta ljulja, povlače se najozoglašenije jedinice sa linije fronta u Kijev da bi čuvali Zelenskog i njegovu vlast. Jer to znači da on nema poverenja ni u ljude oko sebe više. Koliko može da funkcioniše takva vrsta vlasti kad niko nikog nema poverenja više? Sigurno da ne. Sigurno više nema poverenja, niti ova druga strana ima poverenja njega. Znači, vojni vrh uopšte, evo vidite šta je sa Zalužnim. Zalužni je definitivno okrenuo leđa Zelenskom i on traži, naravno, preko Pentagona, traži neku konekciju da bi mogao na neki način da on preuzme neku vrstu, da kažem, liderstva u dijelu politike državne Ukrajine. Mislim da ono što sam i na početku rekao, da definitivno se bliži kraj Zelenskom i svom njegovom vrhu. Vidimo da je i Kiril Budanov, šef vojne kontrobačne službe, stavljen na potjernicu Ruske federacije. On se u zadnje vrijeme ne čuje, bio je inače veliki glasnogovornik i sve ove afere koje se tiču terorističkih akata na teritoriji Rusije vezane su za njega. Tako da je to jedan, da kažem, sistem koji već su u raspadu. Da li od trenutka atentata na suprugu Budanova zaista je nestao, kao da ga nema više, da se ne pojavljuje. To je pokazatelj nesuglasica unutar Ukrajine, jer i pre je bilo priča da Rusi nemaju potrebu da rade nešto na taj način. Ko trenutno u toj borbi ima šansu da pobedi? Unutrašnjoj borbi, da. Pa naravno da Zelenski nema nikakve šanse, on je po funkciji kriv kakav god da je. Suštinski naravno da je on, iako ima komandante, on je komandovao svim tim akcijama, ofanzivama, kontraofanzivama i njega će njegovi skinuti. Međutim, meni su mnogo opasniji ovi koji su na ulici, ne zato što ih je mnogo, čak i nemam utisak da ih je previše, ali to su oni čiji su braća, sinovi, muževi, na frontu, koje tamo nemaju toplu odeću, koji tamo nemaju pravo oružje, koji su tamo, što bi rekao Kirby, stvarno jadni, stvarno u blatu, u snegu, u uslovima jezivim, da bi se u Kijevu događalo ovo što se događa. Da, ali ti ljudi na frontu baš iz tog razloga nisu uglavnom iz Kijeva. Da ne bi, naravno, to je uvek tako. Znate, uvek ide sirotinja u vojsku. To je svuda tako. Tako da svejedno ti u Kijevu još uvek, i videli smo i tu mlade ljude, dakle još uvek ima onih koji su se sakrili, a pojavljuju se, sakrili su od mobilizacije jer su platili. Zašto bi se slali u vojsku neki od 50 godina ako se od 24 i 25 šetaju ulicama i protestuju? Što bi rekao Kličko, što ne bučiš uniformu pa ideš da braniš svoju domovinu. Dakle, i taj čovek je tu zahvaljujući tome što je nekome dao mito. Jer ako sad oni menjaju zakon da bi mogli da mobilišu žene. A još uvek imaju mladih muškaraca u Kijevu.
Znači sve je to haos. Znate, kad pobeđujete, onda je lako da imate prijatelje. Kad počnete da gubite, onda tek vidite koliko zapravo u takvim situacijama gde su životi u pitanju i tih konkretnih ljudi, i porodica, i dece, nema tu prijateljstva. Tu sad ide samo ono borba za, na život i smrt. Da, izvolite, htjeli se dodati. Mislim, kažem da je bila ranije, ako se sjećate, od Poljskog generalnog štaba, bila jedna inicijativa da se svi ljudi koji su sposobni za mobilizaciju, da se iz dijela Evropske unije mobilišu prisilno, mobilišu i vrate na frontu. Znači, bilo je procjena oko 220.000 da ima vojno sposobnih. 600.000 je ceo rezervoar Evropske unije, dakle, to su oni izračali Nemci, naravno da ih ima 600.000 koji bi eto mogli da... Koji bi mogli da idu na front. Recimo, mogli da idu na front. I to je taj veliki problem, jer u Kijevu nikad nije bila velika mobilizacija i nikad se nisu ni trudili da mobilišu ljude, jer Kijev je opet bio... je bio potreban kao kulisa za to pozorište, jer tu kad dođu ljudi, naravno, tu je vlast, tu je Zelenski, tu je ta garda, tu je to pozorište. I sada prvi put kada su Lavovo ušli u neku teretanu i pokupili, ne znam, 100 momaka, dakle, ni tamo, u tom kraju nije bilo mobilizacije, ispao je veliki skandal. Znači, nije bio skandal što su momci u teretani. Podrazumevalo se da oni u Lavovu budu u teretani, nego što je počelo to što je i u Kijevu. Da, ali... Evo, kada su kod problema, jedan od velikih problema koji je napravljena izjava predsjednika Putina je onako poprilično veliki problem napravila i Ukrajincima, ali i Zapadu, nisu očekivali tako nešto. Вы понимаете, в чем проблема? Проблема в том, что я всегда говорил, и сейчас, несмотря на всю трагедию происходящих событий, все-таки в основе своей русские, украинцы единый народ. И то, что сейчас происходит, это огромная трагедия, похожая на гражданскую войну между братьями, когда братья оказались по разную сторону. Но в значительной степени они-то здесь даже ни при чем. Da, predsjednik Putin kaže da Rusi i Ukrajinci su prosto isti narod i zna se ko je kriv za njihovu svađu, ali opet Amerikanci imaju drugačiji pogled na situaciju. The final thing I will say is with respect to ultimate negotiations, which I think maybe is what this question is getting at, to the future of Ukraine, as we have said before, that is a decision for Ukraine to make about if and when there are negotiations about how to end the war. But despite President Putin's claims today about wanting to improve relations, he has shown no ability or no willingness to actually negotiate. And in fact, as I said a moment ago, just reaffirmed today that his aims for the results of this conflict have not changed in any way, shape or form. Eto, opet predsjednik Putin ne želi prosto čovjeka. A zašto bi se menjali ciljevi kad on možda postigne svoje ciljeve? Pa nije valjda lud. Ali jeste čuli prvu rečenicu? Ukrajinci sami treba da odluče kad će da prestanu da ratuju. Pa oni su bili odlučili posle mjesec dana i sastali se sa pregovaračima iz Moskve u Turskoj. I dali papir, ponudili Putinu varijantu na koju su oni spremni da pristanu. I Rusija je bila gotovo spremna da to. Bilo je neke stvari koje treba usaglasiti. A onda su ih ovi koji ih savjetuju sada da vide šta hoće, sprečili, ubili čoveka na sred ulice metkom u čelo. Dakle, nije tačno da Ukrajina može da odluči kad će da bude mir, nego će morati da sluša, pa će biti mir onda kad oni tamo kažu da treba da bude mir. To jest kad nađu sebi nekakav izlaz iz koga će izaći da se ne vidi da su gubitnici. Naravno, Amerikanci i Ukrajinci su već izgubili. Da li, dobra je priča ova oko pregovora? Ne, priča je dobra, nego samo se vrati mala digresija. Dakle, ovo na reči Vladimira Davidovića. Jučerašnje merenje o internet saobraćaju u Ukrajini pokazuje da 70% Ukrajinaca sa internetom gledalo konferenciju štampu Moskve. Naravno. I to je šokantan podatak koji govori da čovjek apsolutno zna šta priča i to je to. Dakle, Rusija je jedina koja može da garantuje opstanak Ukrajine sada u granicama, kažem, zavisi koja će se karte zadržati rukama. I to je ono što je sada apsolutno jasno i što je. Inače, trenutna situacija Ukrajine je takva da je haotično, kao Zalužni je praktično smenjen, došao je taj Aguto, znači to je čovjek koji treba da bude, on hoće biti u Wiesbadenu, ali će biti dobar deo na terenu u Ukrajini. Dakle, to nije jedan general, to je ceo štab. Jedino ako nisu bili sad u ovom štabu kod Kijeva, što je povadio Kinđa. Pa ne, gledajte, oni su jedni koji su došli. Više nemate vi ni Azova, nemate više ni Bileckog, nemate više stranih plaćenika, nemate više nikoga. Znači, svi ti varegi koji su bili, oni su svi seli u svoje kočije i njih je sve Valkira odnela odakle su došli. E sada,
to je taj problem što nema više ko da se bori, dakle strani plaćajci koji su izašli iz tog rata u Ukrajini, dakle po onome što su oni ostavili na portalima koji se bave, to su svedočanstva strašna, znači oni govore ne samo o borbama, nego i o tom suludom nepoštovanju života i poslednji taj koji ode tamo, ne znam, plaćenik i bez obzira na sve svoje probleme, uglavnom većina od njih ima probleme sa narkomanijom, ipak ceni svoj život više nego što je da ceni i Ukrajini. Dakle, to je jedan problem koji govori o tom periodu od 2014. godine do 2022. godine, šta se dogodilo sa običnim ukrajinskim čovjekom i zašto 70% Ukrajine gleda konferenciju Putina, koja naravno nije bila kod njih na televiziji, ali je bila na internetu. Ako smem da kažem, prije nego što je počeo ovaj rat, bila su razne istraživanja, između ostalog, i šta bi bilo kada bi se Ukrajinci bez pritiska opredeljivali, ono to pričam zbog ovog jedan narod, jer oni zaista jesu jedan narod, kada bi se bez pritiska opredeljivali koja im je bliža kultura, ruska ili ukrajinska, u koje bi škole slali svoju decu i kako bi u stvari živjeli, kojim jezikom bi govorili. 80% ljudi bi govorilo ruskim jezikom, više bi čitalo ruske knjige ruskih pisaca nego ukrajinskih, i škole, postojale su škole u kojima se učilo na ukrajinskom jeziku i na ruskom. Te na ukrajinskom su bile poluprazne, a na ruskom su bile prepune. Dakle, iskreno, onda je počeo pritisak, onda se sve počelo da menja. Iskreno, to jeste jedan narod. I taj narod je preko lavova i tih delova kojim je Staljin poklonio posle Drugog svetskog rata postepeno menjan. Prvo kroz religiju, unijačenje i na razne načine, da bi se došlo do ovoga što je izazvalo čitavu ovu operaciju. Da li, evo sada pričamo o ratovanju, o tome ko bi ušao u sukob, spominjeni su plaćenici i stalno se spominje priča da bi tu mogla biti uključena neka od evropskih zemalja, zemalja NATO pakta, pa da vidimo jedan od odgovora, hoće li se uključiti. Changed with the Secretary General our opinions as far as the situation in Ukraine is concerned. And this is a topic where we have different opinions. I openly declared that we do not believe in my government in military solution in Ukraine. We really miss any peace initiative, and it doesn't matter whether it is in the European Union or it is in NATO, and frankly speaking, we cannot imagine that the war will continue next 10 years without any results. The only result will be maybe hundreds and hundreds, thousands victims of this war on both sides. Robert Fico, odnosno Slovačka, kaže da oni nemaju nameru da ratuju, da ulaze u sukob. Ali von der Leyenova potencira na tom ulasku, na i većem uključivanju i dobila jedan zanimljiv odgovor u Europskom parlamentu. Gospođo von der Leyen, nakon što ste glumili Božicu zdravlja, ispalili 70 milijardi eura na lažna cjepiva, zbog kojih je umrlo najmanje 12.000 građana Europske unije, sada glumite i Božicu rata. Nakon što su stotine tisuća ljudi ubijene u ratu u Ukrajini i raseljeni milioni ljudi iz Ukrajine, vi sada želite produžiti tu agoniju i uzeti još 50 milijardi eura građanima Europske unije, a koja će biti posljedica toga? Hoće li doći mir? Neće. Poginuće još najmanje 100.000 ljudi koji ne bi poginuli ako zaustavimo ovaj rat. A kako se ovaj rat može zaustaviti? Pregovorima, oružjem se ne može zaustaviti. Smrću mladih ljudi ovaj rat se neće zaustaviti. Stalno se spominje ovo pitanje ulaska nekog još u sukob, Poljska, Slovačka, skandinavske zemlje. Kolike su šanse za to? Pa kolike su šanse? Ne znam, Donald Tusk je rekao da će učiniti sve da mobilizuje što više ljudi, da svest što više Poljaka i ljudi u Zapadnoj Evropi, da u Evropskoj uniji, da razumeju da im preti opasnost Rusije. U Rumuniji je situacija slična, međutim, tamo je očigledno dolazi do promjene političkom životu. Tamo su sljedeće godine izbori, ja mislim pre juna, i ove stranke koje su na vlasti, a koje su pro-NATO i bezuslovno EU, gube.
podršku. Inače, to je ona priča koja je sa Kačinskim i Morovijeckim ovo ranije, taj Intermariju, što nema veze. Međutim, meni kod ovoga gospodina Kalušića, kako se veže? Kolakušić. Kolakušić, da, Hrvate, bilo bi interesantna ova priča o von der Leyenovoj, koja je zaista žena problem. Evo je sada, ona je bila 17. novembra je bila u Kairu i ponudila je, evo sada, arapski mediji pišu otvoreno mit od 10 milijardi dolara, dakle, vladi u Kairu, odnosno 5 milijardi dolara vladi u Omanu, da se Palestinci praktično isele, da ih izbaci na Golansku visoravan, a onda će Evropska unija i ostale zemlje te ljude tamo kooptirati itd. itd. To nije bilo u mainstream medijima dok se nije pojavilo u arapskim, onda je ispalo da je ona to rekla, ali nije tako mislila, da nije bilo ovlašeno. U principu, radi se ženi koja je zaista generator svih problema, ona će biti najvjerojatnije sljedeći šef NATO. Joseph Biden, dok je još tu kao predsjednik, on će odrediti nastavnika Stoltenberga koji treba da ode sada početku sljedeće godine. I to će vjerojatno biti ona ili će biti ova žena iz Litvanije koja se također pokazala kooperativno. Dakle, dok postoji von der Leyen, Evropljani, Europska unija, nema razloga da misli da će doći bilo kakav mir. Žena jednostavno sluga svih ratova koje se vodi, koji su se ranije vodili i uvek je spremna i za sve vrste mita i korupcije. Dakle, ona je, ne može da objasni odakle, zašto je naručila po 10 vakcina po građanima Evropske unije. Ne može da objasni gde su joj, zašto, kako je pregovarala i gde su te SMS poruke koje su nestale iz njegovog telefona i kako je to razgovarala o ceni na... I očigledno da je ona van svakog pravosudnog sistema ili niko ne može da je natera, odnosno... Zašto bi objašnjavala ako nema potrebu? A nema potrebe. Dakle, to su ti ljudi iz Davosa i vidjet ćemo, kažem, ti ljudi iz Davosa će očigledno odrediti, ali u skladu sa svojim interesima, pošto svi su uložili ogroman novac u Ukrajinu, u krađu u Ukrajini. Ali evo, drugi put dolazimo do toga da su mnogi uložili novac u Ukrajinu. Ako situacija bude išla... U Ukrajini, da. Da, ako situacija bude išla kako sada ide i kako je rekao predsjednik Putin za svoje ostvarenje ciljeva, šta je sa tim novcem? Šta je sa tom zemljom koja je ukradena, kako ste rekli? To se zovu banke zemlje. Dakle, sada imate taj jedan fond u Americi koji ima, ne znam, 316.000 hektara, koji kaže da, mi smo u Ukrajini, sad imamo bazu 500 i nešto hiljada hektara. To su očigledno, više tih, ima i 10 u Ukrajini, 9 je registrovano na Kipru, u Luksemburgu, ne znam koje kakve ostrvo, i samo jedna je registrovana u Kijevu. Dakle, to je zemlja koja je projektovana da posluži za tu veliku poljoprivredu, za tu poljoprivredu koja će diktirati dalje cene po tržištu. Kao što vidite, iz objašnjivih razloga, njihovo žito se pojavljuje u Srbiji ili njihov šećer se pojavljuje u Srbiji. Niko ne zna kako i zašto, odakle, kad mi imamo dovoljno svega i kako se uvozi. Nema potrebu... Ne govorim, mi smo mali slučaj. Cela Evropa je zasuta tipa. Ali, hoću da kažem, nema razlog predsjednik Putin, kada te teritorije budu pripojene Rusiji, budu vraćene u Rusiju, da poštoje te ugovore i da kaže... Gledajte, naravno da ih neće poštovati, ali vidite, to je taj rat pravila i prava. Dakle, ovo je... To su pravila, dakle, oni su 21. su oni krenuli reformu, reforma je išla i 22. tokom rata, kao što su svi zakoni koji su promenjeni, bez obzira što je 13 partija isterana iz parlamenta, bez obzira što postoje samo, ne znam, 3 partije, ta Sluga naroda, još ove 2 nacističke u Ukrajini, ali oni očigledno imaju svoju neku arbitražu za koja će biti, ne znam, gde će u Hagu ili bilo šta, ili bilo gde drugu, drugde budu odio da prodeći. To je taj sukob pravde i pravila i kažemo ovo je jedan širi sukob i koji će se nastaviti da se vodi dok ne dođe do konačnog nekog rastoga, ma kakav on bude. Dobro, sada ste dali još jedan razlog da predsjednik Putin nema nikakav opet razlog da bilo koji deo teritorije ostavi na korišćenje zapadu. Oni imaju 8 miliona poljoprivrednika. Dakle, to je zemlja od tipa poljoprivrednika koji sada ili su poginuli, ili moraju sami da traže. Zamislite da oni sami traže 5 miliona kvadratnih kilometara. Odakle mu novac za sud? Odakle mu bilo šta da dokazuje? Pa znate kako je to postavljeno? To tako postavljeno u Evropi. Vi sada možete tužiti njih za vakcinu kako hoćete, dobit ćete, ali dobit ćete u slučaju da imate novac za proces koji će vas koštati ne znam koliko hiljade, desetina hiljada, bilo čega, dolara, evra ili šta ti ja već znam. Znači, ne može. Pa to je tako postavljeno i to očigledno da je taj svet pravila tako funkcioniš. U tom svetu pravila
postoje neka čudna funkcionisanja. Naravno, jedna od tih funkcionisanja nezaobilazna tema, vezano pogotovo za Europsku uniju, migranti. Nous ne sommes plus dans les années 80. On a aujourd'hui 21% des nouveau-nés qui portent en France un prénom arabo-musulman. C'était 5 ou 6% au début des années 80. Donc c'est une part très importante de la population. Et les zones où l'immigration est arrivée précocement, les grandes villes, les anciens bassins industriels. Donc cette question de l'immigration est aujourd'hui présente dans tout le territoire national. Imamo uključenje. Milan Dinić, novinar, je na vezi. Dobroveče. Evo, otvorili smo temu migranata, problema migranata, pogotovo u Evropskoj uniji, naravno i u Engleskoj. Podaci koji dolaze do nas su zaista neverovatni kada vidimo, evo, malo pre, vezano za novorođenčad, najčešća su to muslimanska imena, arapska imena, širom Evropske unije. Da li je to problem sa kojim Evropa u ovom trenutku može da se izbori? Pa to jeste veliko pitanje koje se postavlja u Evropi sada, i ne samo sada, već to je pitanje koje je počelo se postavlja posebno nakon ekonomske krize od 2008. do 2012. Da li Evropa može sa tim da se izbori, pokazuju rezultati izbora širom Evrope. Mi smo videli da svuda, kada je bio taj zamah desnice, kada je došao Trump u Americi, kada je Nacionalni front bio na pragu pobjede u Francuskoj, da je glavna teza bila o migrantima, dakle, i u Americi, dakle, problem njihove južne granice, ali i u Evropi. I mi vidimo da u svim zemljama gde tvrda desnica ili umerena desnica, kako sad je li zovu, uspjela da dođe na vlast, došla je na temu problema sa migrantima. To smo videli u Italiji sa Giorgio Meloni, videli smo se to stalno prelamaju u stvari u Francuskoj, videli smo nedavno u Holandiji na izborima da je Geert Wilders, njegova stranka, odnela najveći broj glasova. To konstantno vidimo ovde u Britaniji, da je, iako zemlja više nije članica Evropske unije, imigracija je ogroman problem. Ove godine je rekordan broj bio, preko 700.000 ljudi je u periodu od juna prošle do juna ove godine emigriralo u Britaniju, što je zabeleženo nikad. E sad, da li to predstavlja problem za njih i kako i na koji način? Naravno, imate zemlje koje su dobrovoljno primile, Nemačka je primila dobrovoljno, mislim, 1 milion Sirijaca. Ali tu imaju, ja mislim, dva problema. Jedan jeste problem što objektivno njima treba radne snage. Dakle, i sada ja, posebno za Britaniju, dobro znam, imaju mnogo radnih mesta koje ne mogu da popune, posebno u zdravstvu. I to su uglavnom niža, srednja i niža sprema poslova koje prosto da im nedostaje radne snage. A drugi problem jeste naravno pitanje integracije i kako se to odvija. Čak ja mislim da je u Britaniji prošle godine, da je izglasano da ta anketa nije poznata, da je najpopularnije ime bilo Dal Muhammed ili tako nešto među novorođenom decom. Ali to je deo sa čitavog ovog identitetskog problema koje Evropa ima sa sobom. Ali, izvinjam se, kada pričamo sada o migrantima u celoj Evropskoj uniji, u Velikoj Britaniji, koliko je trenutna situacija vezano za Palestinu, za sva dešavanja u svetu, uzdrmala to balansiranje na možda kažem, na ivici noža svih tih vlada koje su postavljene u tim državama i njihove politike prema migrantima? Jer vidimo da su zbog opstanka na vlasti morali da balansiraju. No, to je uvek svaka vlast balansira, naravno, ali pretpostavljam da pitate zbog toga što je velika podrška širom Evrope na protestima palestincima upravo od migranata. Naravno. To se naročito ovde u Britaniji vidio, dakle, redovno na protestima povodom dešavanja u Gazi ima, mislim, to 200-300 hiljada ljudi, čak je probijen rekord, jedno je bilo, ja mislim, oko 400 hiljada. To je svakako faktor, ali mislim da sve to, gledajući odavde, da sve to zavisi od nivoa integracije. Ako pogledate nivo integracije kakav je u Britaniji, on je znatno, prema onome što ja mogu da vidim i što sam čitao i što pratim i što znam, je znatno veći nego što je recimo u Francuskoj, u Belgiji, gde vidite jasnu odvojenost u krajevima gde žive. U Francuskoj, jer to su uglavnom iz Alžira, Maroka i njihovih bivših kolonija Severne Afrike, muslimani, a u Britaniji recimo to drugačije. Naravno, oni moraju da nađu načina da to balansiraju, ali
to nije umanjilo njihovu zapadnu podršku Izraelu. I to je neverovatan slučaj da Zapad, koji je li uvek je glasnogovornik po pitanju ljudskih prava i koji je li uvek je stane na stranu ljudi i individualce, da su ovoliko vlade država sukobljene sa stavom javnog mnjenja kada je reč o dešavanju u Izraelu, ali prosto vidimo da je tako. Vidimo i da svaki izbori koji dolaze u poslednje vreme u Evropi prosto dolaze na vlast stranke desno opredeljene, koje u svim svojim predizbornim kampanjama imaju taj neki narativ protiv migranata, nisu blagonaklene po tom pitanju. To jeste slučaj. Ne znam sad da li je slučaj baš svuda u Evropi. Dakle, možda nešto manje u skandinavskim zemljama, da i tamo desnica naravno ojačala. Ali to je neizbežno tema. Još jedan aspekt tu koji treba da se pomene, to je da u poslednje vreme sve više se apostrofira dolazak migranata sa ruske granice. Dakle, Finska je nazvano zatvorila sve svoje granične prelaze sa Rusijom, zbog tvrdnje da Rusija namerno šalje, da vodi taj takozvani proksi rat protiv Evrope, tako što šalje masovno migrante preko granice. Tako da u celoj priči migranti jesu oruđe ili oružje, kako hoćete, na svakoj strani i svakoj koristi, ali posao, naravno, mi, kada kažemo migranti, misli se ovde pre svega na migrante iz muslimanskih zemalja. Ali, kažem, to je isto i političari ni na zapadu nisu imali kao ni u Srbiji, jeli, da znaju koje stare teme prolaze kod ljudi i da ih uvek reaktiviraju. Tako da imigracija uvek je bila problematična tema za Evropu, a videli smo i u Češkoj i u drugim zemljama, kada dođu izbori, to se vrlo, vrlo koristi i aktivira. Dobrim delom to je zasnovano, ali dobrim delom ima tu dosta korišćenja političkog momenta i malo propagande. Hvala mnogo na uključenju. Bilo je Milan Dinić, novinar. Evo, kada pričamo o migrantima, kada pričamo o problemima, Nemačka je podigla nivo bezbednosti protiv terorizma na najviši nivo. Holandija je podigla pred Novu godinu taj stepen bezbednosti za borbu protiv terorizma na najviši mogući nivo, sve zbog straha od migranata koji se trenutno nalaze u tim zemljama. Niko pri tome ne misli na migrante koji su došli iz Ukrajine ili sa ratom zahvaćenih područja. Jeste, bih rekao da je to američki dar Evropi. Prvo, ti migranti su na neki način nametnuto Evropi da primi toliku količinu migranata koju više ne mogu kontrolisati. Ne postoji nijedan program koji je do sada Evropska unija radila, integracija tog migrantskog stanovništva se uklopi u te evropske tokove. Oni svi žive i dan danas u svojim getima. U svojim getima i oni uopšte, prvo što se religijski naravno razlikuju od hrišćana u Evropi, oni potpuno ne podrazumijevaju to kao svoju domovinu, nego jednostavno eksploatišu ono što im je dostupno. Dostupno im je Evropa i dan danas je u tom deficitu sa radnom snagom i oni pokušavaju da na taj način naprave neku kompromisnu priču. Međutim, ja mislim da među tom tolikom, da kažem, tolikim brojem migranata koji su došli u Evropu, mislim da ih je mnogo ušlo i kao teroristi, onih koji su se bavili terorističkim aktima na teritoriji Afrike, Azije i svih ovih dijelova gdje koje su do skoro i ratišta koje su imali mogućnosti da pratimo. Mislim da su to sve latentni, da kažem, potencijalni teroristi u jednom velikom broju, jer je to sve struktura mlada u prosjeku od 18 do 25, 6 godina. Nema starijih, nema djece, nema starijih ljudi. Mislim da je to jedan od tih poklona Sjedinjenih Američkih Država. Drugi je ovaj sukob u Ukrajini, gdje su uvukli također Evropsku uniju u jedan, da kažem, potpuno nepredvidivi rat i gdje su nametnuli da ukoliko Ukrajina bude posustala ili ukoliko bude Rusija zauzela Ukrajinu, da će to biti užasna pobjeda i urušit se temelji Evropske unije. Da li, ali evo, kada pričamo o migrantima, stalno se proteže ta teza da su oni tu došli kao radna snaga, da je to prvo namenjeno zbog toga. Spomenuli ste plan integracije.
zaista se ne vidi neki plan integracije nijedne od tih zemalja. Drugo, od svih ljudi koji dolaze iz tih iz Europske unije vidimo da ti migranti ne žele da rade. Oni ne žele da rade poslove koji će da radi bilo koji čovjek koji je došao iz Ukrajine sa ovog područja. Naravno, ja mislim, iskreno, ja mislim da je to projekat, veoma ozbiljan projekat i da je to projekat koji malo po malo rušava Evropsku uniju i da je to tek početak kraja Evropske unije sa ovom vrstom i ovom, da kažem, ovim brojem migranata. Evo, mi imamo ovdje, ne trebamo ništa dalje gledamo, imamo samo u toj tranzitnoj ruti, jednoj od tranzitnih ruta, imamo migrante i vidimo svakodnevno da ima situacija, eskalacija, sukoba, pronalaze se razne, da kažem, razna oruđa, oružja i jednostavno mislim da Evropska unija nema mogućnosti da se odupre tome. Ja sam siguran da će eskalacija ovo sa Palestinom i Izraelom, mislim da će poslužiti kao jedna inicijalna kapisla da nešto krene, neka pobuna migranata koja evo svakodnevno vri i kulminira u Evropskoj uniji. Da li, kada su u pitanju sukobi, kako ste rekli, inicijalna kapisla za neke sukobe u svijetu, uvijek se, bar trenutno, baca pogled Venezuela, Gvajana, šta se tu dešava, bio je sastanak, da vidimo kako izgledalo. Posle svih dešavanja sastanak je došao zaista malo neočekivano, ali da vidimo šta je donešeno, kakve su odluke donešene na tom sastanku. Guyana i Venezuela declararon lo siguiente. Uno, acordaron que Guyana y Venezuela, directa o indirectamente, no se amenazarán ni utilizarán la fuerza mutuamente en ninguna circunstancia, incluidas las derivadas de cualquier controversia existente entre ambos estados. Dos, acordaron que cualquier controversia entre los dos estados se resolverá de conformidad con el derecho internacional, incluido el Acuerdo de Ginebra del 17 de febrero de 1966. 3. Comprometidos con la búsqueda de la buena vecindad y la convivencia pacífica y la unidad de América Latina y el Caribe. 4. Tomaron nota de la afirmación de Guyana de que está comprometida con el proceso y los procedimientos de la Corte Internacional de Justicia para la resolución de la controversia fronteriza. Tomaron nota de la afirmación de Venezuela de su falta de consentimiento y falta de reconocimiento de la Corte Internacional de Justicia y su jurisdicción en la controversia fronteriza. 5. Acordaron continuar el diálogo sobre cualquier otro asunto pendiente de importancia mutua para los dos países. 6. Acuerdan que ambos estados se abstendrán, ya sea de palabra o de hecho, de intensificar cualquier conflicto o desacuerdo derivado de cualquier controversia entre ellos. Los dos estados cooperarán para evitar incidentes sobre el terreno que conduzcan a tensiones entre ellos. En caso de que se produzca un incidente de este tipo, los dos estados se comunicarán inmediatamente entre sí con la comunidad del CARICOM, con la comunidad de estados latinoamericanos y caribeños CELAC y con el presidente de Brasil para contenerlo, revertirlo y evitar que se repita. 7. Acordaron establecer inmediatamente una comisión conjunta de los ministros de Relaciones Exteriores y técnicos de los dos estados para tratar los asuntos mutuamente acordados. Una actualización de esta comisión conjunta será presentada a los presidentes de Guyana y Venezuela en un plazo de 3 meses. ¿Qué está en la situación entre las dos naciones?
usaglasiti, obavezati i primiti k znanju? Jer su to obično, vidimo da su stavke koje su ovde navedene. Ovo deluje kao melem na ranu. Zamislite da ljudi umeju da se dogovaraju. To je neverovatno. Mi smo pre 3-4 dana mislili da će tamo početi rat. Međutim, ljudi su seli, dogovorili se da li će to poštovati, vidjet ćemo, ali pokazali su dobru volju i uradili su, dok slušamo kako Amerikanci prete, kako obećavaju apokalipsu, mi vidimo ovde neke ljude koji mogu da razgovaraju. Primili su k znanju, ne volimo se, ne slažemo se ovde i to postoji, ali nećemo se tući. Ja mislim da to stvarno treba neki udžbenik da počne s tim ili da se urami. A da li će to proći s obzirom da Amerika ima veliki uticaj? Pa naravno, kad bi oni sami odlučivali, verovatno bi prošlo. A sad ćemo vidjeti kako će to izgledati dalje. Pa kako će izgledati s obzirom da su američke kompanije došle na to područje da crpe naftu? Oni će se naravno boriti za svoje prava, jer oni imaju sva prava svuda. Američke kompanije na tuđoj zemlji eksploatišu tuđu zemlju i pričaju svima da se bore za svoje. Kako može da funkcioniš? A da li njima odgovara otvaranje još jednog fronta, pogotovo u svom dvorištu? Pa gledajte, ovo je bio test za taj AUKUS, to je taj Pacifički NATO, i ovo je bio njima idealan test. Ovo je da vide koliko su jaki tu, budući da se ne može ratovati iz džungle. Dole može samo preko brazilske granice, a to je zatvoreno, dakle čak i Venecuela bi morala ide morskim putem. Taj AUKUS jeste u stvari mornarica i mornarička pešta. Tako da bi njima to bio idealan poligon da pokažu neku svoju snagu. Ali ova dva predsjednika očigledno znaju šta je u pitanju. Inače, Venecuela, kao što znate, ima najveće nalazišta, ne znam, te teške nafte, ovde neka laka nafta, kažu, to je razlika. Druga stvar, što je jako, jako je to simpatično, znate, imate i do 2050. kao što znate, trebao se da se prestane se koristi nafta, međutim, kako stvari stoji posle ovog kopa 28, do toga neće doći. Sam spor u Gazi se vodi između ostalog zbog znališta gasa koji također treba da se prestane koristi 2050. godine. Dakle, to je jedan ćušpa iz svega i svačaka, kaže da ćemo da vidimo, kažem, jako je bitno i jako je bitan taj sastanak u Davosu ove godine, da vidimo šta će dogoditi s njim. Šta će se dogoditi sa tim interesima velikog kapitala koji je tu? To su pre svega BlackRock, koji je generalni sponsor sada svega toga i vlasnik svega. Pa ćemo da vidimo kako će da ide. A inače, kažem, ta ExxonMobil, to je nastao iz Standard Oila. Oni su poznati po tome. Oni su radili za Hitlera do 45. godine bez problema. Da li, spomenuli ste sada i gazu u jednom trenutku, da i to je pitanje da... Pogledajte, imate ovo Crno more, šta se događa u Crnom moru. To je jedini taj krak koji ide iz tog huba, koji je jedini krak ka Evropi. Evo zašto dva puta su ruski patrolni brodovi napadnuti koje čuvaju taj brod. Zašto hoće NATO da ubaci minolovce, ne znam, kroz Bosporu za Daneli, a ne bi smeli da ih prime, a sada, naravno, pošto minolovci nisu ofanzivni brodovi, pa mogu. Zašto je Baltičko more pretvoreno u jezero, navodno, zato što su, ne znam, desetak zemalja. Zašto je, kada je bio sada sastanak, zašto zemlje Kaspijskog mora zajedno sve. Dakle, ovo je taj sukob između te srednje ploče, dakle, ovi su vrlo nervozni, izgubili tu Halforda Mackindera srednju ploču. Dakle, to je ta Azija, a od sebe se napravili, to je bukvalno tako, oni su od sebe napravili Ukrajine, svi. Dakle, vi imate ostrvo Veliku Britaniju, ostrvo je Sjedinjene Američke Države, Ukrajina je napravila, Evropa je sada postala Ukrajina. S jedne strane je okean, s druge strane ocekli su Rusiju. No. Dakle, i to je sada ta geopolitička, geostratička i biopolitička borba, što je jako važno. Da li u toj borbi, pogotovo kada je u pitanju... Biopolitička borba, kada govorimo o tome, pogledajte ove ljude, ovo mi se pričali smo o izbjeglicama. Pa samo od 2001. do 2023. 7 miliona ljudi je otišlo. Iz Ukrajine 20 miliona je otišlo. Sada sa Bliskog istoka. Znači, to su milioni ljudi koji menjaju, koji postaju biopolitička roba. Dakle, u pitanju je zaista krupna je priča u pitanju. Ali ako samo jednu sekundu, neću dugo, pitanje je bilo da li Americi odgovara. Da, odgovara. Amerika već zna da mora se povući iz Ukrajine. Na sve načine. Dakle, mora otvoriti nove frontove. Jedan front je taj, a drugi front je gomilanje vojske na severu prema Arktiku. Znači, severni front i taj front su onaj budući frontovi koji treba da odvuku pažnju njihovih građana, a pritom oni stalno kažu, rat se isplati. Dakle, američka vojna industrija mora da radi. Ako ne za Ukrajinu, radit će za Gvajanu, za, ne znam, Arktik,
I sad, znate koliko vojnika ima u Poljskoj i Američkoj? 80.000 novih vojnika je došlo. Još Rumunija. Kuda sve dolaze, kuda sve prolaze, to ćemo tek vidjeti. Da li u tom ratu koji se isplati, bar u ovome posljednjem koji se vodi na Bliskom istoku, najviše stradaju djeca? You eat one meal a day. Pasta, a cucumber. Soon, this will seem like a feast. You do not play with your soccer ball made of rags. You do not fly your kite made from old newspapers. You have seen foreign reporters. We wear flak jackets with the word press written on them. We have helmets. We have cameras. We drive jeeps. We appear after a bombing or a shooting. We sit over a coffee for a long time and talk to the adults. Then we disappear. We do not usually interview children. But I have done interviews when groups of you crowded around us, laughing, pointing, asking us to take your picture. I have been bombed by jets in Gaza. I have been bombed in other wars, wars that happened before you were born. I, too, was very, very scared. I still have dreams about it. When I see the pictures of Gaza, these wars return to me with a force of thunder and lightning. I think of you. Da li te borbe u Gazi su ipak borbe u urbanoj sredini? I postavlja se zaista pitanje da li Izraelu ide toliko dobro koliko oni tvrde da ide. The fact is that the IOF is losing the battle inside Gaza. It's basically burying itself in a quagmire. It's opened up various new entry points, both in the north and in the south. It's had to withdraw from various areas in the north today because of the intensity of the resistance attacks. Once they enter Gaza, of course, they're at the mercy of the resistance that can run rings around them. You know, these are not battle-hardened soldiers. They're used to bombing, using artillery. I mean, I've been in Gaza during the 2012 aggression. You're basically bombed from every single possible direction, from the sea, from the air, from the land, from helicopters, from drones. That's what they're used to. They're not used to on-the-ground fighting. Right, and ultimately, the more soldiers that enter the territory, the harder then it is for Israel to basically bomb as they have been doing. The bombing will have to be a lot more discriminate and targeted. And the resistance then comes into its own because it knows the territory, it's urban warfare, it knows the tunnels. We've already seen multiple times up close contact combat where the IOF have been basically wiped out. And the casualty figures, I think, will be a lot higher than the 5,000 injured that the Israeli media is putting out. Vanessa Bele kaže da, vidjeli smo, da izraelskoj vojsci ne ide kako je planirala. Mapa i položaj po kojima se ona kreće zaista deluje da to ne ide onom brzinom kojom bi htjeli da idu.
kakve su procjene gubitaka? Pa mislim da izraelska vlast uopšte ne prikazuje pravo stanje. Pravo stanje je sada, recimo, to su gubici, strašno veliki gubici, ne samo od tih mehanizovanih oklopnih vozila i ovih vozila koje raščišćavaju terene. Prosto iz razloga što je Gaza sama po sebi jedan lavirint tunela i veoma se teško snaći. Oni jedino što mogu sada, koliko ja smatram da oni jedino sada mogu da unište totalno Gazu, da je potpuno sravne i da na taj način protjeraju i Hamas i to stanovništvo. Oni definitivno nemaju kuda. Vidimo na južnom dijelu Gaze da je Egipat zatvorio granice, da oni nemaju kuda. Znači, 1,7 miliona stanovnika je sa sjevernog dijela pojasa Gaze, prebacili su ih u južni dio Gaze. Pored gladi koja je užasna, pored gladi, nemaju elementarnih uslova za život. Ja mislim da su veoma brzo i blisko te epidemije koje će ih sigurno zadesiti, ali također mislim da svi vojnici Izraela koji se nađu na tom terenu da neće dobro proći. Mislim da su ti gubici iz dana u dan sve veći i veći. Oni vidimo da pokušavaju sa tom morskom vodom nešto sa tim tunelima. Međutim, mislim da je juče ili prije neki dan Osama Hamdan, jedan od vođa Al-Kasama, rekao je da to nije sistem spojnih sudova, da oni imaju sistem i da su oni to prilikom tih rova predvidjeli takve situacije, da to njima ništa nije posebno i da neće moći da ih ugrozi. Oni sigurno dolje imaju veoma dobru infrastrukturu, a što se također može ovih dana čuti, to je da su počeli da likvidiraju i dio ovih talaca koje još drže u svojim tim, da kažem, haustorima, tim tunelima i tako. Iz toga što vi sada pričate, ovo onda i nije borba protiv terorizma. Jer ako je Hamas u tunelima i oni do njih ne mogu, ovo nije, gore... Nije, ovo je jedna kolektivna odmazda palestinskog naroda i ovo nema veze sa borbom protiv terorizma. Mislim, ako ćemo stvarno da se držimo međunarodnog javnog prava, ovo je prešlo sve granice, to nema nikakve veze. Vidite slučaj sa Rusijom, samo da jednu paralelu napravimo između Rusije i Ukrajine, da u vrijeme Minskog sporazuma preko 14.000 ljudi je stradalo od agresije ukrajinske države. Šta mislite da je Rusija tada preduzela takvu vrstu odmazde prema Azu, prema desnom sektoru, prema tim paravojnim formacijama, u stvari uništavajući Ukrajinu na način da traži odmazdu prema Azovu i tako. To bi bila katastrofa. Ovo što radi Izrael je nezapamćeno. Ovo je jedna kolektivna odmazda prema tom stanovništu i niko ničim ovo ne može opravdati. Ali mislite da može da nastave i dalje, sa vojnog aspekta pitam, ovakva dejstva i da će imati efekt? Pa da vam kažem, oni će uništiti u velikom dijelu Gazu, će uništiti u velikom dijelu i taj oporavak i ne znam to stanovništvo kako će dalje funkcionisati. Međutim, potpunog osvajanja od toga nema ništa. Potpunog osvajanja to ne postoji. Oni su navikli ovakvim uslovima da žive. Evo, 75 godina Palestinci žive u ovom košmaru. To jednostavno je nezapamćeno za ovo vrijeme i za 21. vijek, način kako žive i pod kakvim uslovima su tretirani. Da li izveštaje koje dobijamo iz pojasa Gaze su uglavnom civilne žrtve, stanovništvo obično strada, dok sa druge strane, pošto je napravljena paralela sa situacijom u Ukrajini, u izveštajima iz Ukrajine su vojni ciljevi, vojni objekti, vojska. Подразделения группировки войск центра на Красно-Лиманском направлении отразили атаку штурмовой группы 44-го отдельного стрелкового батальона в районе Емполовки. Потери противника составили до 180 военнослужащих. 3 автомобиля, 155-миллиметровая гаубица «Цезарь». Средствами противовоздушной обороны сбиты 9 украинских беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Белогоровка и Кременная Луганской Народной Республики. На запорожском направлении подразделения российской группировки войск при поддержке артиллерии нанесли огневое поражение живой силе и технике 33-й и 65-й механизированных бригад ВСУ в районе Работино. ВСУ потеряли до 45 военнослужащих, 2 автомобиля. На Херсонском направлении в результате грамотных действий подразделений российских войск, огня артиллерии и ударов авиации потери противника составили до 40 военнослужащих, 4 автомобиля. Оперативно-тактической авиации, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией
уничтожены склады ракетно-артиллерийского вооружения 37-й бригады морской пехоты и 65-й механизированной бригады ВСУ в районах Дайревки Херсонской области и Вольнянска Запорожской области. Средствами противовоздушной обороны сбиты 11 украинских беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Новая Каховка и Таврийск Херсонской области. На Донецком направлении подразделения южной группировки войск при поддержке огня артиллерии отразили 6 атак штурмовых групп 24-й механизированной, 5-й штурмовой бригад, 112-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Клещеевки и Кирова. Нанесли поражение живой силе и технике 30-й механизированной, 79-й и 95-й десантно-штурмовых бригад ВСУ в районах населенных пунктов Курдюмовка, Маринка, Красная и Андреевка. Противник потерял убитыми и ранеными до 265 военнослужащих. Уничтожены две боевые бронированные машины, три автомобиля, две 152-миллиметровые самоходные артиллерийские установки 2С3 «Акация», три 152-миллиметровые гаубицы 2А65М100Б, 122-миллиметровая гаубица Д-30. Средствами противовоздушной обороны сбиты 7 украинских беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Горловка, Маринка, Донецкой Народной Республики, а также 3 реактивных снаряда «Химарс». Подразделения группировки войск «Восток» на южно-донецком направлении во взаимодействии с артиллерией и тяжелыми огнеметными системами нанесли огневое поражение живой силе и технике десантно-штурмовой бригады в районе Новомихайловки. Потери противника составили до 90 военнослужащих, 2 пикапа. На Купянском направлении слаженными действиями подразделений западной группировки войск, огнем артиллерии и тяжелых огнеметных систем отражены 5 атак штурмовых групп 60-й и 115-й механизированных 57-й мотопехотной бригад в районе населенного пункта Синьковка. Потери вооруженных сил Украины составили до 45 военнослужащих, танк и 2 боевые бронированные машины. Ovih izveštaja vidimo da ukrajinska vojska zaista gubi. Međutim, zanimljivo propaganda koja dolazi od strane Zapada, gde ovo moram pročitam, kaže ako Ukrajina izgubi, ruske baze biće u Lavovu na granici sa NATO paktom. To će ugroziti Europsku uniju i to će koštati stotine milijardi dolara i samim tim doće veliki talas izbjeglica koji će ugroziti i Europsku uniju i NATO pakt. Zanimljivo kako je Rusija došla do NATO pakta. Sve vreme se širila i stigla do NATO pakta. Ja mislim da je tu, ja mnogo volim da citiram papu, lepo je rekao čovjek da nije NATO lajao pred vratima Rusije, ne bi bilo ovoga što se desilo. Plašenje naroda, naravno, i zašto baš u Lavovu, a ne u Kijevu? Pa zato što je u Lavovu najjači otpor, zato što su tamo oni koji nisu Rusi i koji zaista iskreno mrze Ruse. I toga se treba plašiti. To je propaganda, kao što je propaganda kad je Zelenski. Jeste vidjeli kako je razgovarao sa ovim Bidenom, kako mu objasnio šta su sve osvojili? To je prosto neki drugi rat čovjek vodi ili možda Zelenski ne zna. Možda njemu takvi izveštaji stižu. Nije informisan, mislim. On je objasnio njegova ta ofanziva, kontraofanziva je uspela, Rusi samo što nisu pobegli. A ja očekujem uskoro da bude kod Moskve. A njegove posete koje su bile, pošto već u Americi nije uspelo, posete po Europskoj uniji? Pa evo, videli smo kako prolazi u Europskoj uniji. Mislim da nije baš mnogo srećniji. Vidite što mu kaže, Orban je blokirao pomoć Europske unije. 50 milijuna. To su ogromne pare. I Orban za to nije izašao da se prošeta, nego je ostao da blokira. Tako da neće imati mnogo sreće ni od Europske unije, nažalost, njegovu naravno. I što se tiče tog ukrajinskog naroda, mislim da najbolje što možemo da mu poželimo je zaista da prestane pomoć, da bi prestao rat, da bi prestalo da se gine. Jer slanje pomoći je slanje ljudi, sve više ljudi u rat. To što se oni mobilišu, pa pričaju o tome da će ići, pa nisam baš videla dugo da američki vojnici idu da ginu. Davno je to bilo kad su oni u Vijetnamu ginuli. A posle toga su naučili da šalju druge da ginu. Da li spominju se stalno posljednje vreme pregovori, spominju se pitanje planova predsjednika Putina? Rusija u suštini nije nikad bežala od pregovora bez obzira što Zapad tvrdi drugačije. Pa nije, i dalje su otvoreni za pregovore, samo naravno kažem. Ovo će biti, bilo bi da danas rat stane, ti pregovori bi bili lakši nego ako stane sutra. To je upravo Lavrov rekao danas. Imali smo priliku, ljudi, to da vidimo. Arhamija, taj njihov pregovarač, priča o tome, o način na koji je utanačen taj mir sa Rusijom još u martu sa tim papirom. To je Ljubinka malo prepričala. I šta se dogodilo na 24. marta da je Evropska unija
otprilike rekao, ne da bi kasnije došao Biden, ovaj Boris Johnson, koji je bio glasnogovornik svega toga. Možemo sada u ovom trenutku... Ako nekom nije jasno zašto se u tom trenutku, zašto se ruska vojska povlači ispred Kijeva, te kolone, zašto se povlači, zašto to bio deo dogovora. I tu dolazi do... Imate, to je taj plan Neftali Beneta, dakle čovjek je napisao i kako je dogovoren to, da je Zelenski zvao Beneta, pa da je Benet zvao Putina, pa kada je otišao da se vidi s njim u Moskvi, da je tada, izlazeći iz kabineta Putina, zvao Zelenskog, kaže da sad možeš da ideš napolje iz ovog skloništa, ovaj neće da te gađa. E onda je on izašao da se šepuri, tako dalje, tako dalje. Dakle, već mi sada imamo perspektivu, dakle, od učesnika svih tih dogovora, znači od glavnog pregovarača, od ovoga da je bilo dogovoreno. Zamislite da je prestao taj rat. Zamislite da je tada stao taj rat, koliko bi, da li bi ovi 20 miliona ljudi koji su nestali iz Ukrajine, da li bi bilo tu? Da li bi, koliko bi Ukrajina sada imala stanovnika, a ima 18,5 miliona? Koliko bi, ne znam, infrastrukture bilo zdravo? Koliko ljudi bi bilo, ne bi bili bogalji, odnosno koliko bi bili živi i zdravi? Ovo je ključno, dogod ih pomažu, oni su postradali Ukrajinci. I njima je zaista ovo, evo ide ova zima, kažem, ne da je zima, nego veća zima, opasna je zima. Evo, ovaj, zaista ljudi imaju problema. A da li se može u ovom trenutku očekivati opet neko sedanje za sto, dolazak jedne druge delegacije, nekog pregovarača u sredini? A ja kad slušam one koji govore o miru, a Zapad sve češće govori, on podrazumeva da se sedne za sto pod njihovim uslovima. A to nikad, ja koliko znam, nisam baš neki stručnjak za ratove, ali nikad nije gubitnik diktirao uslove. Naravno. Izgleda da bi to bio prvi slučaj u istoriji da onaj ko gubi diktira po kojim će uslovima biti mir. Putin vrlo jasno kaže, mi ćemo ratovati dok ne ostvarimo ciljeve. A oni misle da će da ubede ne znam koga. Pritom, Zelenski kaže da neće da razgovara sa Putinom, što mislim da je u redu, jer on zna da nema šta s njim da priča. Prema tome, za sto treba da sednu Putin i neki od američkih predsjednika. Da li će to biti ovaj ili onaj sljedeći? To je pitanje, pre bih rekla će sljedeći. Dakle, oni moraju da reše sudbine Ukrajine, a ne Ukrajina. Ukrajina će za to vreme da krvari, možda je u tom trenutku više neće biti. Žao mi je što to kažem, ali ako ovako krene, ako je došlo do 18 miliona stanovnika, a svakog dana gledamo koliko ljudi gine. Da, ali nema Berlin i Pariz, tu zaista nemaju šta da traže posle svega što su radili sa Minskim sporazumom. Da, oni su uništili. I od Rusa ne možete vi očekivati neki Minsk 3 s kim? Ma da, i Macron, da bude Pariz garanti Berlin. Pa i Minski sporazum je obmana. Nešto nudi, on daje svoj broj telefona Putinu, ako Putin promeni mišljenje, da mu se javi. E pa ja baš očekujem da to vidim. Da, jedino ko u ovom trenutku menja mišljenje su ukrajinski vojnici, i vrlo često predaju se i prelaze u zarobljeništvo. Запорожское направление, первые два штурма группы просто полегли, я выходил уже на оттяжку. Отправили три восьмерки сперва, два выжило, один ноги поломал, ногу, чиноги, один вывихнул. Их назад отправили, остальные все 200-е. Через пару дней отправили еще три группы с капитаном Борисовичем. Тоже один выживший и пару человек 300-х, там без ноги такое. Угу. Остальные 200-е. Больше штурма не делали. А это на каком направлении? Орехов. Посадки перед Работино. Работино, да? Можно сказать, без разведки сразу отправляли. Угу. Нас вот это до этого штурма, когда я попал в плен, готовили месяц. 28 октября нас отправили на штурм. До этого нас месяц готовили. Две группы. Это уже, можно сказать, остатки. От роты нас осталось, может, 40, может, меньше человек. До этого у нас были выходы. I bajše patjere. Teško može da se objasni situacija koju prepričava ovaj vojnik. Da se konstantno iz dana u dan udara glavom u zid, da ljudi padaju mrtvi i da se to sljedeći dan radi ponovo. Bez ikakvog vidljivog rešenja ili ostvarenja cilja. Oni se ne pitaju. Pita se vrh. Politički vrh Ukrajine, donacije se moraju opravdati, svakodnevno neki bilansi moraju se ostvarivati
i to je efekt toga. Ova grupacija ljudi koja prelazi često na rusku stranu, prvo je bilo, ako se sećate, bilo je jedna frekvencija koju su Rusi napravili da tom frekvencijom mogu da objedine, naprave kontakte sa Ukrajincima, da pređu na drugu stranu, da im neće ništa hvaliti, neće biti... 149-200 čini mi se jeste, Volga. Zatim su nekim letcima putem dronova, to su također dali instrukcije da pređu na drugu stranu. U svakom slučaju bolje preći na rusku stranu nego biti heroj Zelenskog u ovim uslovima. Da li, kada pričamo o tom cilju koji treba da se ostvari u svakom ratu, u svakoj ofanzivi, ovde nijedan od ciljeva nije postavljen realno. Ili bar nekom, bilo kom vojnom stručnjaku koji gleda, nisu bili realni. Znate, kad ja kao totalna neznalica u vojnim stvarima znam da ne može se pošalje na ratište u prve borbene redove čovek koji dva dana vežbao, čovek koji prvi put uzeo pušku prekjuče i ti ga pošalješ u prve borbene redove, njihov, oni žive od momenta kad su poslati na front, do kraja života prođe 2 do 4 dana. To je statistika. I naravno da se onda jave, malo pre u prevodu izostala jedna vrlo važna brojka. On je rekao da je ne znam koliko njih ostalo živo, a 200 poginu. 200 je ispalo iz prevoda. Dakle, ako im 200 ljudi pogine sa jednog mesta, da se oni tu mogu prebrojati lično, koliko ih je po celoj toj dužini izginulo. Dakle, nerealno postavljeni ciljevi, jer on nema, on, cilj je da se ratuje, nije cilj da se pobedi, jer to su odavno zaboravili, to znaju. Znači da mi vidimo pogrešan cilj. Naravno, pogrešan cilj. Oni su topovsko meso, idu ljudi tamo i ginu. A on ide sa pruženom rukom i kaže, evo moji ljudi ginu, a vi ne date još oružja. Kamo sreće da je došao i rekao, dajte mi pola tih para da obnovim ovo što smo izgubili. Dajte, izgubili što smo izgubili, ajde da ovu državu obnavljamo, da taj narod nastavi da živi, a ne da izginu svi mladi ljudi. Hoće da živi na toj teritoriji. Ne pita sam sa tim definitivno. Pa naravno se ne pita, ali kada će ide da prosi, bolje da prosi za mir nego za rat. Ja bi tako bar. Koji je bio glavni cilj ovog sukoba sa strane Zapada? Sa strane Zapada je stabilizacija Rusije, klasično, i korišćenje jednog naroda koji je od 2014. godine, kome je potpuno pomoćena pamet. I upravo sada, prošle ili završili su procesi protiv 5 ljudi iz Berkuta koji su navodno pucali na Majdanu 2014. godine. Od tih 5 ljudi, dakle, suđenje je bilo u Kijevu, dvojica su se pojavila, došla suđenje, a trojica nisu. I presuđeno je naravno da nisu oni pucali da Berkut, znači ta jedinice Janukovića, tadašnji predsjednika, nemaju veze sa tim, da se pucali iz hotela Ukrajina. Da, na osnovu odbrane, to su otprilike 86 neki ljudi koji je došlo iz Poljske, Gruzijska, ne znam, legije i tako dalje i tako dalje. Ali ono što je interesantno, to suđenje, to ovi ljudi su oslobođeni, dakle, našli su balistički i forenzički, je analizirano 128 snajperisanja, 28 je analizirano i sve je došlo sa one strane, jedan kroz jedan. Šta je meni interesantno? Interesantno je jedan profesor, Ukrajinac, on kaže da je, on je, setići se, na Otava univerzitet, dakle, on je čovjek pratio sve to 2014. mada tamo živi, dakle, čovjek koji je napisao knjigu u Kanadi, objavio je, koji je kao Ukrajinac, koji je razotkrio celu priču, dakle, ja, vrlo detaljno sa imenima i snajperista i tako dalje. On je Kucinić, tako nešto se zove. Dakle, to sam imao prilike da gledam. Prošlo je dolazio, a ova trojica koja nisu dolazio, oni su ogrešeni krivi. Oni su, mada su bili sa ovim ljudima. Dakle, sve u principu jasno. I sada se ovo, cijela priča mora da ide dalje. Kažem, vidjet ćemo, jako će biti bitni ovi razgovori u toj zamršenoj mreži Davosa, ko je sve, ko nije. Evropska unija neće. Ali ove zemlje Evropske unije, Mađari, Evropske unije neće da... Ali to su, Evropska unija to su, kao institucija, to su, da. To su neke potpuno paralelne druge strukture koje upravljaju. Pa dakle, odakle su sada vlasti ukrajinske zemlje, američki univerzitet ili njihov penzioni fond? Ljudi, mislim... Teli ste dodati nešto? Ja sam htio kažem vezano za cilj, koji je cilj Zapada prema Rusiji, potpuno rasparčavanje Rusije. Treba samo pogledati, ne treba ništa više, samo treba pogledati mapu kada je Berlinski zid pao, koliko je bilo članica NATO saveza i koliko ih je bilo i kojem opsegu oko Rusije. Ništa treba... I to je jasno. Sa tim završavamo emisiju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja aktuelnosti. Za kraj pogledajte jedan prelep prilog. Ja vam želim prijatno veče i ostanite uz Happy televiziju. Pustovci jedni spiriš od radnoju, a ljubov skačiš od spiriš od pustovci.
Солнце!